pojavit će se i zadatak kada se telo kreće jedan deo od ukupnog vremena jednom brzinom, a onda ostatak vremena ili drugi deo puta prelazi drugom brzinom i traži se srednja brzina. Možemo na dva načina shvatiti i uraditi ovakav zadatak. Jedan je da nam na pamet zapamtimo, dakle, da po šablonu, što bi se reklo, da uvek kada je dato jedan deo vremena i drugi deo vremena, srednja brzina može da se uzme kao prosečna brzina. Međutim, ovde sam namerno zakomplikovao s tim da je jedna trećina vremena, znači ne polovina vremena kao u prethodnom zadatku što je bilo za put, nego trećina vremena jednom brzinom, a dve trećine, odnosno preostalo vreme, drugom brzinom. O čemu se radi? Ako logički razmislimo, pre nego što bilo šta uradimo matematički, ovo telo će da ima srednju brzinu koja je mnogo bliža 10 metara u sekundi nego 5 metara u sekundi, jer je veći deo vremena išla većom brzinom. Ali treba to i dokazati. I evo da vidimo sad. Znači, postavit ćemo zadatak na sledeći način. Znači, T1, znači prvi deo, možemo iskicirati, jel? Pošto je T1 jedna trećina od ukupnog vremena, od T. To možemo zapisati kao jedna trećina puta T. Znamo iz matematike, kad kažemo nešto od, to je u pitanju puta. Ili jednostavno, T1 jednako je T trećina. Šta je T? T je ukupno vreme, ali tako? Možemo to negde naglasiti. Znači, jedna trećina ukupnog vremena. A sad možemo da malo da razmislimo. Pa to će biti veoma mali neki put, S1 koji je prešao. Zašto? Pa zato što je išao m malo vremena, znači jednu trećinu, ako je to sat vremena, znači to bi bilo, je li tako, 20 minuta. M malom brzinom. I kad se pomnoži, je li, v puta t, dobije se i mali put. A ovde, S2, m je 40 minuta, recimo, telo putovalo tom većom brzinom, 36 km čas, 10 metara u sekundi. Znači, prešlo je i mnogo više puta. Tako da, srednja brzina neće biti negde na sredini u ovom slučaju. Da je tek zadatka bio takav da je polovina vremena jednom brzinom, a druga polovina drugom brzinom, a evo onda bi bila srednja brzina 7,5 metara u sekundi. Ovako, treba da dokažemo. Dakle, analogno ovom što smo napisali ovde, možemo reći da je T2 jednako dve trećine od ukupnog vremena. Je li tako? I sada imamo V srednje jednako je S1 plus S2 kroz T1 plus T2. Ono što imamo kao problem opet se javlja da nemamo ni S1, ni S2, ni T1, ni T2. Dobro. Šta ćemo raditi? Napisat ćemo S1 preko formule da je jednako V1 puta T1, a S2 V2 puta T2. Primenit ćemo, je li tako, iz uslova zadatka da je S1 jednako V1 puta, ovdje imamo T1 da je T trećina, a da je S2 jednako V2 koje znamo puta dve trećine od ukupnog vremena T. I to ćemo sada ubaciti u našu glavnu formulu. Dakle, V1 puta T trećina plus, umesto S2 pišemo V2 puta dve trećine od T, kroz T1 plus T2 možemo shvatiti kao ukupno vreme t. Je primenimo ove naše dobijene vrednosti. Dakle, imamo
da izvučemo t u brojiocu, to bi bilo zgodno, da možemo da pokratimo, ali tako, t i tm, brojiocu i menijocu, odnosno gore šta ostaje? Ostaje v1 trećina plus 2 trećine od v2. A dole t. T i t se skrati. Nastavljamo. Dakle, naša formula za srednju brzinu sada postaje što je ostalo u zagradi. V1 trećina plus 2 trećine od V2. Nema potrebe za bilo kakvim izvlačenjem. Možemo recimo izvući ajde, jednu trećinu, a u zagradi ostaje V1 plus šta imamo ovde? 2 puta V2. Ovo radim čisto zbog sebe da dobijem lepši izraz koji je jasniji, pregledniji. I sada ubacujem vrednosti, dakle imam jedna trećina. Zagradi, V1 je 5 metara u sekundi. Opet ću kao u prethodnom zadatku da ostavim jedinice na polju. Van zagrade, plus 2 puta V2 je 10 i na kraju metara po sekundi. Ovo je jedna trećina, 5 plus 20, 20 od 25 metara u sekundi, jel tako? A to je 25 trećina. Složit ćete se, to je 8 celih i jedna trećina, jel tako? 8 celih i jedna trećina metara u sekundi, a to može da se shvati kao 8,33333 metara u sekundi. To je rešenje našeg zadatka i šta primećujemo? Zaista ovo naše rešenje je mnogo bliže vrednosti od 10 metara u sekundi nego vrednosti od 5 metara u sekundi. Logička provera. Zašto je to tako? Zato što se ovo telo kretalo mnogo više vremena brzinom v2 nego brzinom v1. Hvala na pažnji i nastavite da nas pratite i da pratite naš kanal.